Danas gledamo eksploziju TNT-eva, kao što vidite ovo je jedan, ništa specijalno, ovdje imamo, trebalo bi znači da bude onda 8 komada, pošto je kao 4+4. Oh my god, znači ovo je zapravo ogromna eksplozija, ja ne znam čiji kompjuter ovo može da podrži, iskreno da vam kažem, ja mislim da će krenuti da ubaguje, da, mislim, oh my god, što je najče kao nije bilo strašno u jednom trenu, ali definitivno jeste postalo strašno u jednom trenu, znači pogledajte kolika je eksplozija. Zatim me zanima šta je ovo, kako postoje ovi minijaturni TNT-evi, dakle na početku imamo ove normalne i zatim imamo ove male, znači baš me zanima koliko će eksploziju oni da naprave, pogledajte ga, jedva da je upalio. Okej, što kaže na kraju, okej, znači normalne su, ne laguju ništa, počeli su malo da laguju, a kako velika eksplozija, tako malo TNT-a, nije mi jasno, oh my god.